I dobrodošli ljudi u novi klip naš kanal King Brothers, kao što vidite mene Juri Pauk i Skeleton. Nisam ništa rekao. Ja imam 9 gold blokova jer napravi tenčku, yeah! Big Raid, ništa drugo. Yeah! Stefan, Lazar, Strahinja, Ja sam imao Cobblestone, staranje, razno. Paukove oka! Jabo i Ilder, pa mogu sve da urade. A ja sam ga organizao, ja sam bio s njima. Ljudi, Šta drugo reći osim dominacije? Pridamo celu bazu, bez milosti, sve im krademo! Bez milosti! Bez milosti ljudi, bez milosti ljudi. Ništa neću da sačuvam, ništa! A mogu ja makar da mi ovo bude ljudi F? Ali dobro, ali mi ćemo sve ovo samo oduzmemo, ali bit ćeš ko nas u bazi. Znam, ovo će mi biti ekstra ako To bude ću F. ti baciti tepla! I kako idem sa The Big Raidom? The big fucking Big great! brad! Steglo imam! Bravo. Imam šteg glesa i... Evo uzet ću levak i dojte do ovog česta koji ne može da otvore. Tu de... Koliko stvari u ovom čestu, zašto sam ga razbio? Pa ne, samo ga otvori! Blok ispod, prokopaj blok. Kupite samo, ljudi, kupite, ništa ne razbijajte, ne smije da se razbija. Ne Neka neko dođe. Brate. Neka neko dođe. A, začarani drveni mač, treba 3 drvene opade produktivno cijena, sam još Kako oni imaju kostiju, sereš me. Sereš me, ovo je najbolji. Skeleton spawner, ja mislim. Ljudi, ovo je najjači raid u mom životu. Ali da neko dođe, ja kupim stvari. A ko vas je Lazare posjetio? Lazare, dobro što sam... A gdje si? Lazare, dobro što sam vas... Ti nisi. Pa te potpiši do mene pa ćeš se znati. Lazare, dobro što sam vas... Otvori, vidi levke, da li ima nešto. Strele, bobane! Big Raid. Kućici, ja letim, naravno builder sam. Naravno. Tako da ovo sedmer, još malo će se globalno resetovati, polaz. Ali baš me briga najbolji raid ikad. Mi ćemo ono da slipa. Nešto da radim, ajde, kit, tako. Totalna dominacija! Izvite što se Ajde, mene radimo stvari, sve živo što postoji na ovome svijetu. Dominacija. One iksice, to nije važno. Život, je sve na svijetu. Ljudi, žila ova Nije, našao sam! Od njih možemo da napravimo iksice. Moramo da pokupimo i stavimo našu bazu. Da! Rušilo se bojne K. Zabole Našao sam ti! dvoje kožnih čizama. Stefane, Ervan si od sad nikad neću Ovo poslušati. napravimo iksice još jedne. Ovo je big. Sve živo, ali ovi glupi oklopi nam ne trebaju. Ovo je The Big Ovi ljudi Raid. koji su napravili, čekaj, kakva je ova baza? Ovo je The Big Raid. Ovo nije Slimana baza! Slušajte, sada sam obučen, sada sam još glupi. Ovo im je i redano da znate. Ovdje nema ništa. Ajde, stvari, to nam ne trebaju, trebaju. Uši. Čekaj, zanima me šta je dole. Možda drže nešto tajno. Nešto ima ovdje. A, drže klinac. Lado sam, dođi Lazare, propadi gdje sam i ja. Ovdje sam našao neku tajnu prostopiju koja je uređena. Zabagam. Znaš što ima ovdje? Baš snoga malo. Koga bol briga za snog? Okej, ovdje je nether portal, neka pravila. Udar portal bre! Pa sve mi krši bre, totalno dominira. Puta bre! Nije ne portal nego udar! Lazare, jesmo mi kad dođem u vaš to da napravim se pso? Ja kapira da će uskoro ono đavo, tako da ne. Može se, ali brate, nema mesta. Okej, našao sam ih Ako ksice. može se obrate, nemamo mesta. Najbolja izjava. Našao sam dvoje ksica. Ja sam imam i psice. I psice sam. Imate ružne iksice. A jok. Ha. Napisao sam raid ste, ha.
Jedem bananu. Lazare, Ču, nije to bila baš pametna ideja, zato što će možda sada dođu i pobiju nas. A nema ovdje sad home. imaju sve home. Možda. Šta me briga, ja ću sada ove... Vidite ljudi, jedem bananu. Prestan da jedeš tu glupu bananu, mnogo je ružna. Prijatno bilo, Luka. Prijatno ti bilo. Crvenu boju može napraviti lisice. Kuda to ne možda radiš? Iksice. Ko ima silka? Kada su se kodne patike? Ti je našao se lisice i Ima se, ima ziktak, ima ziktak, ja. kupio grud. Lazare, ima ja ziktak. Ali, rekao sam, ovo je veliki Kada nema ništa, nešto ima patikice. Lazare, Najveća svetinja na svijetu. Lazare, je ti treba... Promoviraj šargarepe. I drvene Lazare, boje. isto te pitam. Je ti treba imam Ovo ziktak. je nama full just drta. Drt je važan. Živo soba. Lazare, pitam Četvrni nešto. polovi, snaga četiri. Najvažnija stvar koju treba da pokupimo jesu glav. To je definitivno najvažnija stvar koju ćemo da ostavimo za kraj. Ja sam već počela kupiti. I nestale su sve stvari. To su Lazar i Stefan pokupili nekoliko itema, ovo se... On ima 115 power. Au. Ali kad Imaju glutve, brate. Evo Šoni iz Ludi Milojko Faction. Evo košar iz Ludi Milojko. Evo ga. Evo i ovih iz Ludi Milojko Šone. Dobro ovo. On je kupio neke mačke. Klik. To sam ja, strahinja. Okej. Sjeti vanke, imam pola. Ja kupim neke mačke. A otkud ja znam da sto ti? Kako se ušli u bazu? Pa, ima gore za njih. Nema hrane. Ma idemo samo hit. Ovo je the big raid. Ok, pa to. Ovo je big. Jedno su ispod dole imao čest. Ok, Ljudi, ljudi, ćemo kad im pokrademo sve čestova, porušimo sve. Nećemo porušiti dati. Rušimo ostajeće li kućicu, ali bez ičega. Lazare, dođi iza strahinja. Ok, pokupimo malo irona. Lazare, da pogledaš. Ovo papa, to nam treba. Primi, pogledaj ovaj čest. Ne treba nam teska. Ok, Pogledaj ovaj čisto kolekciju. Zašto da im ne rušimo ništa? A, ovo su stare mrtvaka fora. Da, evo, Ljudi, a zašto ništa ne im ne... Raidovu bazu. Da li ostalo nešto od te baze? ja rušim sve što si. Osjećam big raid. Ma sve im uzimaj, bre. I onda ćemo sve ne im rušiti. Šargarepa i palko loko treba da su. Lavo, nabavki, ja sam našao mlijeko jednom času. Mlijeko, pa to... To je bilo. Ja ne mogu da uzimam mlekce iz GMO 1. Pa normalno. A šta se to? Okej, krompiri, to ne uzimam. Caj, krompira. Ali ne mogu da nađem DMD. Ne mogu ništa DMD da nađem. Ja sam našao, ljudi šta je neki. Okej, ovo niko ne ispravlja baš ništa iz game moda. Ja sam našao X-ice, pokupio malo glava, jedno toliko oko za X-ice materijal, roženo crveno, irona, sad čajem drvenu lopatu, krompir i šargarepu. Da ste vi uzeli? Ja sam uzao mnogo trestvanih golova, neke stvari koje su sad u bazi. Ok, mogu sad idemo game up, izgubit ću sve ove stvari, tako da ne mogu da stavljam. Da idi home baza V2 i ostavi. Obsidian. Ovdje je 16 peska duše, to nam treba. Najbolji fucking raid ikada. Ok, ovo je raid u istoriji nas. A ja sam vas posjetio. O, Ja sam bio sa njima. Ljudi, ajmo sve da im porušimo. Ljudi, ajmo sve da im porušimo kad završimo raid. Ajde, može. Big raid sa rušenjem.
Opa! Mislim da smo im sve uzeli. Hoće samo da rušim. Ja smo im sve uzeli. Nema glave! Da, glave. Da, ja sam uzeo 17 mačaka. Sram! Strahina najbolje. Kramp mi je taman. Luka, prihvati mi u baza V2 da ostavim ova govna. Čekaj, home, baza, I da, ljudi, imamo još najspešniji rejd. Lazare, posle ovog imamo neki još da raidamo, ja imam set home. Koji? Znaš ono srpski Halloween? To će meni... Ovaj lik izgleda, kakav etke za sunčere, a mi mu redamo bazu. Lazare, znaš ono srpski Halloween? Da. Raid. Prihvatim ti pojak tamo kod ludog Lojka. Ma idi back. Pa ide kod Luku. Pa ne mogu, potrošio sam back. Prošio sam back. Sram, debilo. Potrošio sam be. Zato prihvati mi back. Okej, stavljamo, ovo je naša najbolja bazi. Ne stavljam svoje najdragoćenije. Ovo je ladija stvara svetu. Vidite, puni su glavu. Evo ono star kill, ali zeleni, ja mam Morgan. Okej. Zeleni, pa znaš koliko sam ja vidio Star Kill? Ovo biti najvažnija, ovo biti najvažnija stvar istoriji svega. Povremeno pojavljuje kod nas. Ćao, ja sam to. Da, i njegov brat. Okej, moram da ostavim da jedem bononu. I ti, to su Skrću, zašto kupiš ovo kad ja na ovome kupim glave? Pa šta ću? Pa se vidi, našao sam još neki raid. Čekaj da završim ovaj pa će Luka malo stopirati video. Pa nek stopira dok to sve ušne, malo i to naporno gledati. Da, ajde, došao. Ljudi, znači meni, posle možda 2 trafice, meni će sebe zabagati, trafci će početi, tako da prvo moram da... A Nikoliću, ne ruši to, ja stojim na tome i kupim glave, zašto si toliko glup? Ovaj raid koji ćemo... Sve pokupio. Brate, kako što besplatan, a ti to rušiš? Nisam vidio da ima drugi. Da, zabi! Zašto njega tučem sekirom? Okej, ima dosta koštanog brašna, ima kožne čizme što nam treba miksice. Znači, Luka, snimate. da. Aj samo stop. Jako vredna stvar i kožne patikice, kovčeg. Granatski sto, to su to nas. Luka, ajde ljudi, samo malo da stopiramo video pa kad sve mi ovo pokupimo, urušimo i pokrademo, mi se vidimo. Da. Vidite Znači, sve ćemo ne... porušimo, da vidite kako je baza izgledala kad smo došli u nju i kako izgleda posle velikog, ogromnog rejda. Vidimo se do tada. Ljudi, završili smo ovaj veliki, najveći rejd u istoriji Mislim nas. da će ovi likovi ja povraćaju kad vide šta im je bilo bazu. Strahinja. Vratite malo klipu nazad i provjerite kako je baza izgledala pre. Da. A sad ću ja u game modu 1, naravno, i odem gore da vidite kako sada izgleda. Porušena je, blokovi su postavljeni, nikakva je. Pogledajte vi samo ovo čudo. Ovo ne bi moglo ništa nas koristiti. Pogledajte. Stefane. Ovo je... Nemam puno. A nemoj se, nije zanimljivo. Pogledajte. Pogledajte ovaj znak. Definitivno najveći rejd u istoriji svega. I ovaj znak koji nam isto nešto govori. I ovaj. I ljudi, sad se čujete, zašto niste pokupili ovu glavu? Ne može. A to ću ja da je obezbedim, da niko ne može skupiti. Tako. Sad smo obezbeđeni, ova glava je sigurna. I ljudi, to bilo sve za ovaj klip. Znači, ovo je najveći raid ikada. Vidjeli ste kako je baza izgledala pre, ako se ne sjećate, premotajte malo klipu nazad pa ćete vidjeti. Pogledajte kakva je sad, nikakva. Evo još jedan ću proći. Pogledajte kuću. Baza by me, ja napravio ovu bazu i pustio i da ruše. Ludi mi logo. Pogledajte tu jadnu bazu. Stvarno mi... Dobro, aj, sad to ja vidim. Ljudi, to je sve za klip. Ako se svidio, ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u nekom od narednih.
Lajkujte. Poz, doviđenja. Lazare, Stefane. Pos. Pas.